Zastava review! Ijo, prežive smo i ovu nedelju. Dobrodošli nazad na ozbiljne teme, gde ponedeljkom pravdamo to ime, a petkom sve pada u vodu. Nedostavili su mi ovi opušteni videi petkom, tako da evo jedan kratak, pošto nemam vremena ni za šta više od toga. Današnji sponsor je... Časmovačar. Zato što je tako večeras rođendan, pa želim da se sačuvam. Na što vi sigurno mislite da sam sisa i... Niko ne može to da ospori. S tim u vezi, srećan rođendan Gagi, čestitajte mu komentarima. Tamo onda ne moram da mu kupim poklon, ovo je lepše od toga. Postoji jedan paradoks i sad skroz sam već skrenuo sa teme ovog videa, ali nema veze. Petak je. Ako u sobi od 23 ljudi izdvojiš njih dvoje, šanse da su im istog dana rođendan su 50%. E sad, ako imaš grupu od 75 ljudi i izvučeš njih dvoje, šanse da su im istog dana rođendani je 99,9%. Apsolutno ne znam kako ćeš upotrebiti ovu činjenicu, ali stavi u Tinder opis i vidi, možda ti uspe nešto. Zašto vam pričam o ovom paradoksu, ne znam. E da, pa u stvari, od 8600 ljudi koji prati ovaj kanal, sigurno još nekom rođendan danas i srećan i tebi rođendan. Na današnjem repertuaru je... Pogađanje azijskih zastava. Nešto čime se jako ponosim je poznavanje zastava država. Osim Afrike. I Okeanije, ali dobro, to niko ne računa. I Srednje Amerike, ali... Dobro, ali Aziju znam. I nema više razloga da odugovlačimo, tako da... Kao je prošlog puta, samo sam ukucao Asia, Flags, Quiz. To je to. Samo što ovog puta nećem imati one scene. Što smo u Aziji. 10 minuta za 49 država. Apsolutno izvodljivo. Play quiz. Šta je ovo? Azerbajan. Da, sve na engleskom, to će biti problem. Afghanistan. Gruzija. Georgija. Georgija. Dobre. Severna Koreja. Pogledajte taj video. Ujebate, to je baš bilo davno. Bhutan. Bhutan. Kazahstan. Šri Lanka. Ovo je... Čekaj, ovde je problem. Znači, Turkmenistan je ono što je skroz zeleno, Tadžikistan, Uzbekistan, Uzbekistan. Kako se piše? Uzbekistan. Uzbekistan, dobro, okej. Vijetnam, jedna velika crvena zvezda. Tajland. Kina, dobro. Singapore. E sad, ovo liči na poljsku zastavu, ali nemoj da se prevariš, Indonezija je. Malezija. Da li je dovoljno samo da ukucam UAE? Jeste, Ujedinjeni Arapski Emirati. Pakistan. Tadžikistan. Jermenija, Armenija. Bangladeš. Saudi... Ne, Arabija. Kako se piše? Saudi Arabija, bože, cenim to. Arabija, da. E, ovo je Laos. Kambo... Boja... Kamboja... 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 Aha, pa Kambodija! Kambodija! Yeah, to. Iran. Turska. Izrael. Mjanmar, kako se to piše? Mjanmar. Nice. Jemen. Japan. Palestina. Jordan, bože, Jordan, da. Ove dve zastave su gotovo iste. Jordan ima zvezdu i u tome je jedina razlika. Lebanon. Indija. Mongolija. Jo, idemo opet. Kako se pišu Filipini? Filip... Ima nešto duplo, ajde pravamo pi... Ne. Pines? Okej. Da, imam 12 godine i dalje mi je smešna ta reč. Filipines, dobro. Ovo je tu... Ne. Da, ovo je tu... Turkmenistan, to. Turk... Jao, kucanje, Turkmenistan, to. Tajvan. Oman. Kucao sam Orman. Rusija. Irak. Brune...
Brunei, kako se to piše? Brunei, okej. Okay. Bahrein? Ne, bože, Katar. Razumite me, jedva se razlikuju. Kuvajt. Južna Koreja. Timor, istočni Timor. East Timor. Jo, easy. Nepal. Sirija? Maldives? Palestina? Uff, oje, ovo se mnogo zajebano piše, ovaj Kirgistan. Kirgistan. Kako se piše Kirgistan? Kirgiz... Piše se sa dva ipsilona. Ajoj, Kirgizstan? Šta smo rekli, on je bio Katar, znači ovo je Bahrein. To je to! Trebalo je da video traje 10 minuta, ali to se neće desiti sada. Što je dobro, zato što ne moram da više editujem i onako nisam monetizovan i neću dobiti drugu reklamu za to. Sad ne znam kako da popunim vreme. Žao mi je što je ovako antiklimaktičan završetak, ali mnogo sam pametan. Your existence is God's failure. Like, share, subscribe, Instagram, komentari, Facebook, tako neki redosled, šaljite mi gluposti, ali ne baš bukvalno to da shvatite. Mislim, pogledajte šta mi neki ljudi šalju. Nemojte da budete takvi. Evo kako zapravo to treba da izgleda. Gore desno su vam imena tih ljudi i zapratite ih. Posebna zahvalnost ljudima koji pored ovakvih videa i dalje doniraju na Patreonu. I mislim da bi to bilo to. I ne zaboravite Gagiju da čestitate rođendan. Idem kod zubara. Ne znam stvarno više kako da produžim video. Vidimo se.